Dobar dan svima, dobrodošli. Dobrodošli na K1 televiziju svima vama koji ste već na K1 televiziji. Nemoj slučajno da bi uzeli daljinski prekidač. Da zove daljinski prekidač i daljinski upravljač. Daljinski upravljač, nemoj da ste uzeli slučajno daljinski. Prokleću vas, morate da ostanete sa nama jer je fantastična emisija spremljena za vas. Kako ste vi u publici, jeste dobro? Jeste gladni? Žedni? Niste, dobro. Jeste raspoloženi dobro? Ja. Jeste. Odlično, zato što danas imam i sjajne goste, ali boga mi tema o kojima ćemo da pričamo su vrlo onako životne i sigurno su nekada dotakle nekoga od vas. Zapravo na ovu temu me onako ponukao, odnosno bila sam inspirisana jednim momkom koji je doživao ogromnu transformaciju iz osobe koja je bila ekstremno promiskuitetna, učestvuje u nekim čak reality programima, a onda je pronašao veru u Boga i potpuno transformisao svoj život i promenio ga iz korena. Interesantna stvar mi je bila zapravo, to i nije toliko neobično, razni ljudi imaju razne životne puteve, to je sve u redu. Ali ono što mi je bilo interesantno i što me baš izazvalo da pričam o ovome, jeste koliki broj ljudi mu je pisao komentare tipa sledećeg. Šta ti meni, brate, ima da pričaš, bio si u zadruzi? Šta ti meni, brate, ima da pričaš, ovamo si radio ovo? A njegov odgovor je, tako je. Tako je, ali ja sam se promenio, ja sam radio puno na sebi da bi došao do toga da se promenim. Ja sam promenio iz korena svoj život, uradio sam sve što mogu da budem bolji i da živim kvalitetniji i bolji život. To je današnja tema. Zašto na ovim prostorima imamo jednu staru izreku koja ne znamo odakle dolazi i zašto dolazi? Znam te puško kad si pištolj bila. Šta to tačno znači? Da nemamo pravo da menjamo svoje zanimanje, da nemamo pravo da menjamo svoje partnere, da nemamo pravo sebe da menjamo iznutra, spolja, kako god želimo. Da li, ja ne znam da li uopšte Amerikanci mogu da prevedu, na primjer, ovu našu poskočicu, poslovicu ili tako nešto, da li oni uopšte poznaju takvu vrstu narativa i zameranja. Mi smo društvo koje je izuzetno sklono zameranju i sklono je da nas drži u jednom miljeu i ne dozvoljava nam da ga menjamo, jer nekako, naročito ako ste javna ličnost, odakle tebi pravo da ti meni sad bila si pevačica, sad hoćeš mi budeš tu voditeljka novinarka, koja si ti bre novinarka? Nisam novinarka. Ja sam Goca Tržan. Ja radim ovo što radim zato što se vama to sviđa ili ne sviđa, ali gledate. Imam tri sjajne gošće koje su sigurno prošle kroz neku vrstu paradigme tipa šta hoće ova, bila je to i to, a sad ona meni nešto prodaje ovu i ovu priču. U to ime prva među njima koja je sigurno doživjela najdrastičniju promenu iz novinarke, voditeljke, vodila je najskandaloznije TV show programe. Ja se sećam, boga mi smo se ono krbale da dođem kod nje u emisiju prvi put. Jelena Bačić-Alimpić, književnica. I to kakva, najtiražnija, najčitanija u ovoj zemlji, ako ne i u okolini. Znaš koliko sam ponosna na tebe? Ali se sećaš kad si izdala prvu knjigu, koliko sam ti rekla da sam ponosna na tebe? Sećam se svega i hvala ti, Ljubičica, što si me opet pozvala, a i čestitam ti što si postala baba tetka. Zašto sam ja baba tetka? Zato što je Marko, Jelenin najstariji sin, postao otac, dobio jednu fantastičnu devojčicu koja se zove Mila i prelepa i preslatka. Pošto smo, mene njena deca i Dunja i Marko me zovu tetka, onda sam ja došla na baba tetku. Pa i vreme mi je da ti ja kažem. Pa i vreme mi je. Šta, meni čerka tek 16-17 godina, mislim, daj Bože, nek je živa i zdrava, ali, znaš, dobro je, odlično. Neka da vežbaš malo. Da moram da vežbam. Jesi li dobro? Jesam, hvala. Jesi li srećna? Neistinski. Dobro, a kaži mi, jel radiš neku novu knjigu i da li će tvoja nova knjiga biti inspirisana tvojim unutrašnjim emocijama? Gotova, Dečija je moja prva bajka, a, to knjiga sam za decu. To sam videla. Kako je Vila Mila dobila krila, posvećena moje unučici Mili i svim vilama ovog sveta, je već u prodaji, dakle ona je u prodaji, a 12.12. će se u knjižarama naći knjiga za velike, moja 13. knjiga pod nazivom Poslednji sati.
Inače, trenutno, jel se još uvek snima serija, odnosno... Snima se još uvek, tako da... Po Ringišpilu, to je tvoj prvi roman. Tako je, to je moj prvenac. Da li si se ti susretala sa ovim vrstama paradigmi, tipa, ajde ova voditeljka što je vodila Svet Plus i pričala sa poznatim ličnostima koji su sve retardi idioti, kao što sam ja. Ne. Pa da. Pa dobro, ali ti znaš kako to ljudi vole, znaš? Da. I onda si imala tu vrstu, kako bih rekla, čak i kočnice od mnogih delova, čak i ovog svog sadašnjeg zanimanja. Pa kako da ne, naravno, imala i bilo je tu svačega, bilo je tu i mojih suza zbog toga i uvreda i mislim baš onako ružnih komentara, ali sam ja to sve nekako stoički izdržala jer, znaš, ja nisam htela da kao Don Kihot jurišem na vetrenjače i mašem svojim diplomom, znate, ja sam profesor književnosti. Tako je. Mene je novinarstvo uzelo, ja sam radila taj posao dugo, pošteno, znači ono, svim svojim srcem, ali je jednostavno književnost od uvek bila moja ljubav i ja sam u jednom trenutku kada sam izdala Ringišpil koji je doživao neverovatan uspeh. Pa i sve ostale knjige. Da, pa kasnije i ostale knjige. Ja sam rekla, e to je to. Znači, to je prosto put kojim sad treba da ideš i od svoje 41. druge godine ja sada sam samo u književnim vodama. Nikad nije kasno. Prijatelji su je podržali, a molite bire gde ću da sedneš. Ja ću u fotelju naspram tebe da te gledam. Može. Moja druga današnja gošća. Koju ću da prve... Evo, nećeš ti, visoka velika. Pored tebe ću da izgledam kao patujak. Moram da nešto smislim, neku drugačiju najavu. Tu ćeš da staneš. Ali moja druga današnja gošća, takođe sigurna sam da je doživjela razne vrste, pa i uvreda, pa i... Kako bih rekla, ljudi su zarobljeni u svojim paradigmama i u svojim predrasudama o javnim ličnostima. Ja pouzdano znam da ona je jedna jako urbana devojka, beogradska. Ona se zove Vanesa Šokčić. Živo me zanima zašto su je zvali iz Ovo je plavi haos. Uvijek imaš neke brutalne čizme. A srećom pa nosimo isti broj. Dobrodošla, fantastično izgledaš, kosa ti je brutalna. Uvijek si kao neka devojčica. Mislim, a zapravo jesi devojčica. Tako se osjećam. Jesi ti imala tu vrstu, ta baviš se kao narodnom muzikom, a onda kažeš, šta ti si neka ono pevaljka, pevačica, ja sam to doživjela milijardu puta. Šta ti imaš nešto da mi kažeš kad znam te ja odakle si potekla, znam kako si počinjala? Pa ja kad sam u pitanju, ja sam doživljavala sam milion puta takve, mislim, kad sam bila mlađa, doživljavala sam to kao uvredu. Dobro, a onda, da, ali s godinama sam nekako shvatila da ljudi definitivno imaju predrasude prema pevačicama. Tako je. Ali pevačica kao pevačica ispada još i definitivno dobra branša s obzirom kakve su druge. Šta sve ima branše? Okay. A što se tiče nekog detinjstva, to znam te, nemam problem sa tim. Ja sam imala fenomenalno detinjstvo. Znam, mame su nam bile koleginice. Jeste, i stvarno nemam taj problem. Ali, na primjer, sad mi se dešava što meni prija, mi kažu, wow, šta si radila sa sobom, izgledaš bolje nego kad si bila mlađa. Slažem se. Izvolite, birajte desni levi ćošak. E, i sad jedna visoka žena koja je mojih godina izgleda kao da ima 15 i dalje. Molim vas jedan veliki aplauz za Tamaru Paunović. Koja je... Ovdje? Jesmo tu. Bok te mazo. Evo, gled sad. Pa to je to. Dva stepenika ispod mene, dođi ovde, evo malo, eto tamant, sad se popni ovde da se vidi koliko sam ja zapravo jedna... Ti si divna. Pogledajte žena kako izgleda. Gde si lepotice moje? Tamarica je moje godište, 74. ali tako? Boš ti to moralo tako javno. Šta? Pa vidi kakva si, kao puška, kao praćka čoveč. Šalim se. Pa tim pre, ja najviše, ja volim čak i da dodam kao već skoro pa 50. Stvarno? Da, kad puniš 50. Kad ti je rođendan? 5. avgusta. Ti si Lavica? Lavica. Ja sam Račić, ja sam malo pre tebe. Ti si kao moja mama, Raković. To su najbolje žene. Ja, ćeo do mojeg. Nego kaži ti meni, jesi se ti susretala sa paradigmama vezanim pre svega za svoje zanimanje prvobitno, tipa manekensko? Ne, nisam stvarno. Možda negde nekad ružan komentar, ali sam uglavnom ignorisala.
Znaš, nije me to negde... Jel misliš da imamo pravo na promene i da li si se promenila? Kako ne? Pa, prirodno je da se menjam kroz život. Pa, naravno je prirodno, ali ti kad kažeš da si se promenila i da si promenila neke svoje životne stavove, svi imaju komentar tipa, ma nemoj, a kad si rekla to i to, znam te ja. Pa mislim da je to više kod nas tako da ono da uvek traže neke zamerke, da komšiji crkne krava, pa uvek da nekako nešto nađemo neku zamerku, da nešto više da, se bavi, dobri. Tako i uvek se bavimo više tuđim životima nego našim. Svako ima pravo na promenu, mislim to je prosto prirodno i negde moramo se menjati kroz život. Slažem se. Izvoli, sedi pored Vanese. Što se mene tiče, lezite, radite što ovo je popuštena emisija. Bile ste sve tri već kod mene i u jednoj, i u drugoj, i u trećoj emisiji. E, dobro. Jelena, iz jednog ozbiljno estradnog zanimanja, koje se smatra banalnim, površnim, kako bih rekla, znaš šta sve ljudi misle o nama, iako nas zapravo uopšte ne poznaju, prešla si u jedno zanimanje koje je preozbiljno. Znači, književnica, pisac, i to ne nekog romana koji se bavi estradnim temama, nego romana koji se bavio epohom, praktično. Pa da, da, to su uglavnom... istorijsko-ljubavne drame, da. Ono što ja pišem, žanrovski, ako bi trebalo da se da neka odrednica, i zaista tome pristupam veoma, veoma ozbiljno, dugo se pripremam pre nego kada osmislim priču, i u mojim knjigama su sve istorijske činjenice verodostojne, ali su svi likovi izmaštani kao i priče. Jel ima tebe, ajde da te pitam u tim likovima? Mnogo. Ja znam, ja znam bar dva lika. Mnogo, htela sam da ti kažem u svakom. Skoro u svakom ženskom liku me ima mnogo, u nekom manje, nekom više. Ne znam nema, što sam... ne, ona slovi se tako. Nađi pod, vidi pa, malo ga. Sam, malo sam. Pa ne, ne, na ivicu buzom, tako. Ovako, dobro, to, i nasloni se tamo skroz. Izvini, koliko ti traje emisija, pola sata? Ne možeš. Vidimo, hoćeš da treba da sedim? Da, da, da. Ne, vidi, kao... Tamara bi trebala sedi na mom mestu jer on ima noge, bog te mazo kao cela ja. Ja njene pantalone da obučim do ovde bi došlo verovatno. Ali nekako, vidiš šta je, ona je navikla. Ona je navikla, da. Ona je navikla se muči. Jelo, jesi ti doživljavala tu vrstu paradigme? Znam te, Puško, kad si pištolj bila. Odakle tebi pravo da sada menjaš zanimanje? Da nam objašnjavaš kako su stvari mnogo pametnija i mnogo elokventnija od svih nas koji smo gledali tvoje emisije gde si se ti sa svima nama zezala i pravila zabavan program. Goga, nikom više ništa ne objašnjavam. Dakle... Ali prve godine ti nije bilo svejedno. Kada si tek promenila... Pa kako da ne? Pa zamisli kada... Evo ti samo jedan primer. Ja na sajmu knjiga sa Ringišpilom prva godina, koji je napravio bum. On je sad, trenutno se snima i serija po mojoj knjizi, ali znaš, prođe neka klinka, ja stojim, sedim, potpisujem knjige, i neka klinka prođe, uzme knjigu moju u ruke i ovako baci i kaže, ko sve ne piše danas. Prvo je mogu majka biti. Mislim, to pod broj jedan. Tako je. Drugo, to je njeno kućno vaspitanje. Treće, znaš, zapitam se, dete, ajde pročitaj knjigu, pa onda komentariši. Ajde, upoznaj čoveka, pa sudi o njemu. Nemoj unapred. Tako da, znaš, i te paradigme i predrasude su kod većine ljudi. Ja nekako u početku, ovo što kaže Vanesa, preležala sam te boginje, sve. I male i velike i sve stvarno. I danas nekako je naravno sve manje tih komentara, ali i kada ih čujem ja se prosto ne okrećem, ne osvrćem. Znaš, neću da trošim ni svoj život, ni svoju energiju na ljude koji su nesrećni, koji su zbog nečeg nezadovoljni, i ja sad njima da objasnim zašto sam ja toliko uspešna. Pa zato što radim kao konj. Bravo! Od jutra do večera. Tako je. Uzmi, brate mili, ako ne znaš da pišeš, uzmi motiku pa kopaj. Ali nešto radi. Ne, svi će biti pevači pre nego da kopaju. A nemoj sedeti za kompjuterom i komentarisati ljude koje ne poznaješ ili njihova dela. I čekaj, imaš i pravo da ti se ne sviđa moje delo, ali onda komentariš i delo, nemoj da komentarišeš mene, je li tako? I to se slažem, ali delo pročitaj. Tako je. Znaš, nemoj, mislim... Apsolutno se slažem. Vas dve ste i drugarice. Drugarice, da. Drugarice, lada, prokladice, zimogla da bude. Je li tako išla pesma?
Jeste se vas dve ikada susretale sa ovom vrstom paradigme? Ja znam recimo da kada sam ja menjala, na primjer kad sam izašla iz grupe Tapnula 11, pa sam počela neku svoju muziku da jel, promovišem sa prvim albumom, to je bila 2000. godina, nije mi bilo lako, zato što uvek ljudi vide tebe u nekom drugom svetlu kome oni žele i žele tu da te ostave. Jesi imala utisak nekada da apsolutno svi nisu želeli ljudi da se menjaš, jer oni te tako vide i kao ti sad nemaš pravo da se promeniš. Da. Ostani takva, tako, jer da. Odakle ti pravo da, da ti ideš jest. Napred, a da ja i dalje tapkam u mestu. Tako, zamisli šok, na primer, da ja sad odlučim da više ne pevam. I da krenem da radim... Ili ja da počnem da pevam. Da, to bi bio šok, to su šoci ozbiljni. Ali, ili da krenem, samo sam želela da se nadovežem na Jeleninu priču, da ja, znači ja više kao ne želim više da pevam i da se vratim na svoju osnovno, ono što sam ja završila i budem Vanessa profesorka. Zamisli koja bi profesorka to... Profesorka čega? Muzičkog vaspitanja, solfeđa. Zamisli koja bi to pljuvačina tek bila. Šta ona glumi sad? Hoće da se pofini. Hoće da se profini. Hoće da opere svoju biografiju. Zamisli. Džula. Pa zamisli to. S obzirom, to je ono što je sad, samo se kažem, nadovezujem na Jelenu. Ljudi ne znaju i ljudi ne znaju da cene u stanju su samo da pljuju. To je kao što kad sam ja počela da pevam, ali ja sam, kad sam počela da pevam, počela slučajno da pevam, ja sam bila u totalnoj drugoj muzici, završila sam muzičku školu, srednju muzičku školu, upisala akademiju, ja sam bila okružena klasikom, sve moje kolege iz srednje škole su sad profesori, ali ja sam otišla da budem pevačica jer fini sam... Fini pevaljka, mi smo sve pevaljke. A to mi je tek jezivo. Da. Daj izraz pogrdni. Da nije to pogrdan izraz. Pogrdan izraz za žene koje pevaju. Ne, za sve žene koje su poznate i vidljive ljudima, uvek postoje neki jezivi pogrdni nazivi. Ne znam samo iz kog je razloga to tako, ali susretale ste se sve sa tim, sigurno sam. Ja sam više puta... Da. I ti si završila lepo muziku. I završila i sad zamisli da eto, ne pevam više, hoću da se zaposlim. I da radim kao pa to bi bila pljuvačina najstrašnija. Pa bile bi dve. Završila bile bi dve, je da. Preko veze. Platila je fakultet, sigurno ona ima para, platila je fakultet. Ili, ne, vidi kako je propala. Sponzor je platio, da, sponzor. Kako je propala. Jest. A što to vole, kako je propala. Da. Kako je ostarila. Kako je ostarila. Da. Ali to je nevjerovatno koliko se ja susrećem s nekim ženama koje imaju dosta godina, mislim 60 i kusur, i onda krenu s komentarima. Znaš kako je ona tamo izgledala? Vidi koliko je propala. Znaš koliko je stresova doživljava? Vidi na što... Ja ne verujem. Ženo, ima 60 i nešto godina. I ti se baviš sa nekom osobom, pritom ta osoba je prelepa. Kako ona sad izgleda i koje stresove sve imala u životu. Pa da, i svi imaju opravdanje za sebe, ali za ljude koji su iz naših poslova vidljivi, mi nemamo i nemamo prava na ni na kakvo opravdanje. Ti si po profesiji šta? Model bila, mislim. Dobro. Još uvek kao, ajde tako. Model i autor brenda, pa moj brend postoji već 9 godina. 10. uspešno. Pravi vrhunske majice od pamuka najlepšeg. Imam dve. Evo je na meni. Meni je poslala da izvinete šipak, obećala je jedno 30 puta, ali jako nedostupna, ne možem se doći. Ona je zauzeta žena. Kupiću bre, alo, ne moraš da mi daš za džabre. Ne, ti ne. Ti dobioš na poklad. Ti si mi omiljen. Znači ja nisam. Jesi, ali ti već imaš. Pusti, nemoj sad. Da li je tvoj taj, ja imam strašan problem sa tim kada čujem i kada sedim sa ljudima koji ne poznaju estradu i svi imaju potrebu da pitaju, ja kakav je ovaj, pa znaš, ali vidiš, on je, znaš ti šta je on prebio, mislim, znaš ti odakle je on potekao, what the fuck, pa svi smo od nekle potekli. Naravno. Neki su ljudi potekli iz izuzetno teških životnih okolnosti, nismo svi rođeni. I ti ljudi su najviše i bore, koji tako. Su teško živeli, oni se najviše bore. I onda su, kako on je, naprimer ona ili on je bio to i to, a vidi sad šta je, poborio se to. Naravno. Radio je. Radio. Ja sam krenula, kad sam krenula sa svojim brendom, jako sam Beograđanka, potičem
iz porodice gde sam uvek imala, mogu da kažem, jako lepo živjela. Sa 16 godina, tokom gimnazije, sam krenula se bavim manekenstvom. Sve što sam zarađivala, lično sam ja trošila, nisam imala tu potrebu da dajem roditeljima, znači jasno. Jako ima lepo detinjstvo, moj džeparac. Ali sam nekako potičem iz porodice gde je rad i trud samo za pohvalu i gde je moralo da se radi. Znači, ja sam, kad sam napravila svoj brand, znači, ako sam, pre, znači, moja karijera od skoro 25 godina, znači, poznato ime i prezime, ja sam krenula sa 10 majica. I od ujutru do uveče, non stop sam bila u proizvodnji, crtala, radila, ništa mi nije teško bilo, ni da odem do pošte, da pošaljem. Znam. U tom trenutku ja nisam čak imala ni svoju radnju. Znači, ja sam po koncept storijima prodavala, malo po malo ja sam strpljiva jako. Danas imam već i svoju radnju, online prodaju, vole moj brend. Ja sam presrećna, to mi je vetar u leđa. I dalje radi non stop. I dalje radim i dalje non stop. Nije teško da ode, da upali auto. Tako, ja non stop radim, ništa mi nije teško. Ali se susrećem, na primjer, sa stvarima gde, kažem, ja radila sam ceo dan, gde mi osoba kaže, nemoj to da pričaš, što je sramota. Šta je bre sramota? Što je sramota što si radila ceo dan? Dosadno si tako kad kažeš da si ceo dan radila. Ja sam u šoku. Jer ja u ovom ludom vremenu ne znam nikoje puška, nikoje pištolje, ne realno. Jer ja stvarno ne znam kako danas se ponašati. Šta? Mislim, promene su deo, deo univerzuma, promene su deo života, promene su deo svega što nas okružuje. E sad, u ovim godinama, koje su to promene na, na te, u, u tebi, koje si ti svesna, a koje misliš da možda tvojoj okolini smetaju? Pa ne znam što im smeta. Stvarno ne znam što im smeta. I boli te uvo. Okay. I boli me uvo. Ali ima nešto znam, zapravo znam što ima. Moje, ako misliš na moje najbliže okruženje, ovaj, smeta im to što ja sada, pošto su moje deca velika, i ja sada kažem, a sada malo ja. Jer oni su navikli da im se čitavog života, dobro, to, to ćeš pričati celog života. Celog života, celog života ćemo zbog toga ovaj ubijati. Znaš, kad je došla kod mene, a moj Marko sad ima 30, tad je imao 15 godina i vraća se s treninga. Ne znam, sam to već pričala u nekoj emisiji i kao mama, ili ima nešto da se jede. I ja ustajem i dalje bila pizza. Picu si pravila, picu da, ja sam pravila, bila kod da, tebe. Bila goga kod mene. I ja sad, ajde što mu zagrevam picu, nego što Secka mu na zaloga, ja, ovako. Ona to videla. Znači, evo dan danas, koliko je prošlo od toga, 15-16 godina, ona to i dalje spominje. Ali ima on ruke i noge, vidi budaletinu, ti nisi normalna, šta mu seckaš? Ali, ovaj, znači, to... pregledam, meni to jako poznat pošto imam rođenog brata, tako da moja mama isto secka. E, to je to, aha. E, ali, to su sinu, to su sinu. Ali se mama, mama u jednom trenutku otrezni, dođe sebi. A ja sam u stvari to tebi najviše zamerala ne zbog toga što njemu se, okej je, ali ti si sebe stalno žrtvovala i to je bila tvoja osobina koja meni smeta, ne mislim šta ima meni da smeta, ali koja se ti ujasna da moraš da menjaš na sebi. U pravu si. I sad konačno sam stigla u neke ozbiljne godine, dakle 54, sad će još malo 55, znači kad kažem ljudi, ajde, svi, paljba, sad malo ja. Ja putujem, idem ovamo i onamo. I ja hoću malo da sebi priuštim, zato što zaista radim toliko da nemam vremena da odem s prijateljicama, na nemam s gogom vremena da se vidim, da ručamo. Nemam, mislim, svi mi živimo u tom nekom brzom vremenu, ali kada ti 30 godina konstantno sebe stavljaš na poslednje mesto, a sve druge na prvo mesto, znaš, u jednom onda trenutku... Njima to promena. U jednom trenutku dobiješ takav šamar da, da onako, da ti se dobro zatrese glava i da dobro razmisliš šta si i dokle si stigla. I ja sam u tom smislu se promenila i menjam se i dalje. To je jedna stvar, to je ono što drugima smeta. Aha. A ono što meni ne smeta, a što drugima nekima, pa od babetina, babe, ja sam baka jedne čarobne vile koja se zove Mila, ovaj, i na to sam beskrajno ponosna. Ja sam Marka rodila sa 26 godina, dakle nisam ono, i ja sam Milina baka,
ja ni za kog drug nisam baba, jer ću mu zašiti usta koncem, pa neće više nikad progovoriti. Dakle, niko nema prava da me naziva babom, osim moje unuke. Tako je. I ja jesam baba i na to sam ponosna i ja starim. Jer svi starimo. Pa ne starimo svi. Pokažite mi jednu osobu koja nije ostarila. Ne, jer svi starimo i svi se menjamo i u tom smislu. Tako je. I znaš, čak mi i ovaj teror, evo možda tu Tamara može više da kaže na tu temu, taj teror mladosti, taj teror, znaš, moramo da se pumpamo, moramo ovo, moramo, ne moram brinuti ništa. Znači, ne moram ništa. Mogu da pustim sedu kosu ako mi se pušta, ja po mom Novom Sadu idem u trenerice raspandrknuta, ovako vežem kosu, bez trunke, šminke, mene tako moje komšije znaju, ja se tako najbolje osjećam, ja ne moram više ljudi ništa. Znači, ja sam 30 godina radila i danas radim, ponavljam kao konj i mogu svi da mi pljunu pod prozor. Tako je bre, tako je. Radite. Mene stalno pitaju kada ćeš da se odmoriš. Moja pokojna baja govorila, odmorit ću se sine kad umrem. Ja sam od tih koji će se... Ako prestanem da radim, ja imam utisak, znaš što, da ako prestanem da vrtim taj svoj motor, da sam gotova. Ja samo Boga molim da mi pamet ostane, da mogu da pijem. To je već načeto. To ti je završeno. Koje su vaše promene da ste osetile, da se nešto u vama, mislim, sa vama drastično promenilo? Ja sam možda ranije više ćutala. A, malo si pustila jezičinu, a? Tako je. I isterujem pravdu. Počela si i to ili... Da. I to je strašno, pošto to samo ja udarim glavom zid onda. Nema pravde. Pravo i pravda nemaju ove veze jedno s drugim, samo da znaš. Da. Ali mi generalno me je mnogo nepravde danas i jako me to sve koja nervira. Koja ti nepravda smeta? Naprimer. Pa nemam konkretan sad primjer neki koja mi, ali generalno smeta mi laž. Kad znam neko konkretno da laže, da se folira. Pa se još naljuti na tebe što si ga provalila. Tako je, da. To je najluđe. Da. Tako da, eto, ali ono, generalno uvek je onako kako ja želim. Fizički si se promenila. Pa dobro, menjamo se svi fizički, to je normalno. Ja to hoću da kažem, ne vidim zašto bih morala i zašto treba svi da budemo večno mladi. Nemoguće, ne postoji ta osoba koja je ostala večno mlada. Svi ćemo da ostarimo. Bila najlepše, najzgodnije. I to je moja baja pokojna lepo govorila, jako mi ide Mara iz Svatova. Ja sam u tvojim godinama bila, ti još nisi bila u mojim, polako vidjet ću te. Mislim, ja već sad osjećam manje energije, već sad osjećam, drugačije mi bilo pre dve godine i sad mi je drugačije. Ali problem je veliki, što je nama su, stvarno mislim da je svima problem društvene mreže. Nametnuto je da mi moramo da budemo uvek sređene, uvek to lepe, mlade, zgodne. Zašto? Bez podočenka. Pa kako? Aj neko nek mi objasni kako. Ne može. Ja sam za ženu da bude negovana. Naravno. Znači čista kosa, okupana. Naravno. Lepe kože. Tako je. Sve ostalo. Znači ja nekad nemam vremena. Ja sam nekad u trenerci kao i ti po ceo dan. Evo, nažalost, mislim, meni je na Facebook ređe ulazim, ali mi Instagram, mislim, komuniciram sa čitaocima koji žele do mene da dođu, a ne mogu. I jedino mogu putem društvenih mreža. I onda, recimo, okačim fotografiju gde skupljam lišće u mojoj vikendici bez trunke šminke. Jedan od komentara, lepi komentari i tako dalje, ali jedan od komentara, sad ovo samo kao ilustraciju navodim, inače me toliko, da. Muško, kome, vi javne ličnosti ne smete da se slikate bez šminke. Joj, strašno. Ko si ti, brate mili, da ti meni kažeš kako ću ja da se slikam ili neću da se slikam? Kao vi javne ličnosti. Šta sad mi? Mi smo kao, ne razumem, članice predsjedništva, pa ne smemo da istupamo javno kako mi želimo. Jesi ti imala neka takva komentar? Ja imam raznih komentara, ali mene... A svi imamo, svi imamo. Da, mene ne dotiče, stvarno. Evo, ja sam juče izašla, videla sam komšiju da ispred zgrade gde živim seče ogradu, secka živu ogradu i sam je. Pritom u zgradi imamo 26 stanara. Ja sam lepo uzela metlu, sišla dole, pomogla čoveku da počistim sve to što on
Znači, svi su me gledali, ono, prolaze, dobar dan. I ne veruju. Niko ne pita, ali možemo da pomognemo. Svi gledaju u čudu. Ali veruj mi da... Tako je. Ali veruj mi da sam se ja savršeno osjećala. Dala sam neki svoj doprinos i nijednog trenutka nisam razmišljala da li će sad neko da mi kaže vidi je nenašminkana, vidi je čisti, vidi je ovo, vidi ono. Ne. I stvarno i nemam taj problem. Ali ja sam uvijek realno, ja sam uvijek nenašminkana. Mislim, ja, pa ne, ja sam generalno mnogo ja manje. Ja ne volim privatno da se šminkam. Ja privatno volim da se šminkam. I ti se jako lepo šminkaš. I ti se fenomenalno šminkaš. I ti treba da se šminkaš. Umem. Isto. Ali ne, meni taj ritual šminkanja, u stvari ti to znaš, pošto smo dugogodišnji prijatelji. Da, ali ovaj, meni taj ritual zapravo kao žena, ima žena koje vole da se oseme, da ne znam, piju same kafu ili sede na terasi pa nešto čitaju. Meni je taj ritual kad uđem u svoje šminkere i sednem i krenem ovako da razmotavam. Ja sam videla neki prilog tvoj kozmetički. Ja sam to videla. Ja ne mogu da verujem. Ja imam više od parfimerije, to je ludilo. Sad sam to htjela da kažem. Ja sam bolesna, priznajem. Ali savršen. Ali ti što i radiš savršen. Fenomenal. Ali hoću da kažem da to su neki rituali koje mene čine potpuno opuštenom i srećom i dobro se osjećam u tome. Isšminkala sam se, radila sam tutoriale na YouTube-u potpuno bez šminke, pokazivala sam ženama kako da koriguju, kako da sakriju, kako da istaknu. Ja ne vidim zašto bismo morale da budemo bez... Zašto bismo morali da budemo bez bore? Ne vidim zašto je to tako strašno. Ne vidim, ja volim da odem i na botoks i volim da odem i malo na to podizanje, sve što može, a da me niko, da me ne seku i neste. Da, sve može. Što bi rekli, ja bi ono, balegu bi stavila na lice, ako će da mi pomogne da mi stoji koža kako treba. Ali se trudim da budem što prirodnije moguće, ne menjam svoj lični opis. Ti također si godinama ovako. Ja ne... Ista, jes. Ista. U stvari lepše je sada. E, hvala. Pa ja je dugo nisam videla. I u tom smislu, znam te, Puško, kad si pištolj bila, često imamo te profile gde nas upoređuju kao iz mlađih dana i evo kako izgleda sad. Ali ja sebe kad vidim... Ja sam sebi lepša sad. Isto. Ja sebi sad sam 100 puta bolja. Ja sam sebi lepša sad i nekako ove godine... Ti se sviđa tvoj karakter sad u odnosu na te godine? E, to je počelo drugima da smeta što ja radim na sebi. E, to te pita. Kad nemam šta da radim kući, to je ono, uvek radiš na sebi. Uvijek ima posla. To je poenta priče, znam te, Puško, kad si pištolj bjela. Dakle, tebi pravo da si sad nešto avanzovala. Šta je to što si uradila na sebi, da si drastično promenila i da ljudi stvarno primećuju? Pa da više na prvom mestu, da više nemam strpljenje koje sam imala, da više nemam toleranciju koju sam imala nekada kao mlađa. Nije isto. Da me ispunjavaju prijateljstva koja traju, ne instant prijateljstva, da provodim vreme sa ljudima koje volim i da bežim u prirodu. Eventualno na more. Vidim kakva sigarava, Bog te mazo. Ja sam došla prepadano s mora. Da, vas. Ali evo šta... Kao je ono krenuo. Zašto? Ja, na primjer, ranije sam odlazila kao mlađa, radim i to se zna. Onda odem, boravim, budem... Tipa evo, to je bila vrlo često Crna Gora. I onda odem u Crnu Goru i onda boravim tamo, pa onda idem iz mesta u mesto, radim i sve vreme sam tamo. Ja sam sad shvatila da mene više to ne ispunjava. Meni to sad unosi mi nervozu. Rad na moru. Ne rad, nego uopšte boravak. Aha, dobro. Toliko. U tom smislu što ja želim sada, ja sad radije odem na Adu Bojanu, gde ću sedeti ovako sa masnom kosom, da me niko ne prepoznaje, gde nema gužve, gde nema nego što ću sedati nalickana, da vodim računa kakav mi je peškir, kakav kupać imam na sebi. Još plus, Nadi Bogojani, ti ne treba kupać. Između ostalog, da li imam nokte, bila sam nudista, ali sam onda nadrljala, pa više nisam nudista, jer sam završila tako. Bravo, da. Slikali su me, da.
I onda više nisam nudista. Ja sam nudista samo negdje gdje nema naših ljudi. Naravno. Naravno. Dobro, nisam odrazila, ja sam tad završila u toplesu na naslovnoj strani. Ja sam bila skroz gola, meni to nije... valjda da Bojana, tamo si nepristojan ako si obučena. Nije prvo, samo to, nego što stoji zabrana. Tako. Zabrana fotografisanja, ali mi smo takav narod da prosto želimo drugima da nanesemo zlo. Tako i je. Onda dođu iz ćoška, iz nekog žbunja gdje ga komarci izujedaju, ali njemu je bitna fotografija i 5000 dinara. Tako je, koja će za te pare tu fotografiju prodati. Koliko nas menjaju životne iskustva? Da li kada kažemo iskustvo, mislimo i na greške koje smo činili u životu i šta smo iz njih naučili? Ja lično zaista mislim da su me greške mnogo čemu naučile. Neki boga mi nisu, pa sam ih ponavljala. Nekad greške 100 puta. Ona onako jedno, što bi rekla Milijana sad Šapuć, je robusno, je onako baš jedno drastično životno iskustvo. Da li je to nešto što nas stvarno drastično i menja? Pa naravno. A sigurno. Naravno. Doduše i ja sam nekoliko puta kao i ti ponavljala iste greške. Ja sam ponavljala iste greške, to je strašno. I to godinama. Međutim, znaš šta ja recimo nisam naučila nikada? Mislim, to mi je stvarno idiotski. Prvo, ja sam žena koja zna šta hoće, zna šta neće. Ja nikad nisam naučila da drugom kažem ne. Ne u smislu sad da me neko ne shvati pogrešno. Da. Da ne osvane sutra, on ne zna da kaže ne. Nego, znaš, kad me neko nešto zamoli da uradim ili da dođem negde, a meni se toliko ne ide jer me boli glava, jer se ne osjećam dobro. Pričali smo prošle nedelje o people pleaserima, ljudima koji vole da udovoljavaju drugima. Ma ja, to sam ja. I ja sam isto tako. Ja ne znam, ja ne umem da kažem, nisam umela, pardon, da kažem ne. Sada umem da kažem ne. Izvinite, ne mogu sada razgovaram. Meni i dalje nisi mogla. Ne bi nikad ne mogu da kažem ne, jer si mi ti prijatelj. Ti si nešto drugo. Ti si nešto drugo, stvarno. Nešto, ne zato što si sad tu. Ti si prvo drugarica naša, pa onda da kažemo ajde iz branše. Drugo, jako si pozitivna. I sve to. I treće, možete da se oslonite na mene, znate da vas nikad neću dovesti situaciju. Tako je. Naravno, i drugo imamo što da pričamo. Mene, na primjer, svaki dan zovu za sve moguće televizije za gostovanja. Od pomisli da treba da odem i da sedim i da se smejem i ajmo sad pevamo uživo, aj pevamo ovo, ajde bend, treba da se sredimo, a pojedemo. Znači ja, prvo što izgubim ceo dan, drugo što nemamo više teme i ne pričamo uopšte o životu, samo se priča, da, priča se o istim stvarima. Ja sam se negde promenila zato što bežim od negativnih ljudi. Ranije, dok sam bila mlađa. Znači, šta je uzrokovalo to? Objasni mi kako si došla do tebe. Došla sam do to, znači, tad nisam spoznala to mlad, ne znam, ali sedim sa drugaricom, nebitno, ili s nekim nepoznatim ljudima, dođem kući kao da sam kopala. Umorna, i kažem, Bože, što sam sa mnom dešava? Ja sam sedela samo 3 sata. I onda sam vremenom s godinama shvatila da realno ta negativnost, ta energija, ja upijam i da to mene ubije. Da mi je lakše da kopam 3 sata nego da sedim s takvim ljudima. I to izbegavam. Intuitivno sam po prirodi. Znaš da čak i prijatelji, mislim prijatelji, ljudi koje smatraš prijateljima, zapravo kroz život shvatiš da ih nemaš toliko. Tako je. Naravno. I to je također jedna životna lekcija koja je vrlo važna. Imaš poznanike i prijatelje. Ali u svakom slučaju, često vam se dešava, meni se dešavalo, brate, do sad si volela ovakve frajere i sad odjedan put ovaj. Kao, zašto? Šta bre, zašto? Pa kao, pa čekaj bre, neću više ovo, probala sam ovo, ne sviđa mi se. Imam li pravo da probam nešto drugo? Čini mi se da je naše društvo, naročito balkansko društvo, jako zarobljeno u toj paradigmi, moraš biti ono što kako si počeo. Ljudi nemaju, ovde se svima zamera, ako promeniš mišljenje o bilo čemu. Zato što svi žive u klišeu. A samo ne zameraju. Instagram, uopšte društvene mreže i jedan kliše gde ti, mislim, ja...
možda moj muž meni, možda drugima nije lep, meni je najlepši na svetu. Takođe. Jer prosto njegova duša meni odgovara. Tako. Naravno. Što ne mora da bude dobar frajer, nema dobro dupe, nema. Stvarno? Ja ga volim. Mislim, nisam primetila. Te stvari obično primećuju. Pa ne, ali to je isto i kod žena. To je isto i kod žena. Milion puta sam sedela u situaciji da preko puta sedi prelepa žena. Da ja, prosto ja kao žena mi je neprijatno da je gledam koliko je lepa. Ne znam se šta je lepše na njoj. Da li usta, da li nos. Ali ne progovara ni reč, prazna, da mi dođe da kažem lutko, aj ustani, molim te, skloni se od stola. Koliko je bez energije. Dobro, nekad gubimo energiju u nekim situacijama, okolnostima, pa prosto nije nam ni do čega, pa se zadesimo u nekoj situaciji da i ne možemo normalno da funkcionišemo. Mislim da nije nam ni do čega ili što god. Jer ja mislim da je danas generalno najveći problem, bar iz moje perspektive, to je najbitnije biti dobar čovek. Da šta ćeš ti da menjaš? Ali dobar čovek je širok pojam. Za nekoga je dobar čovek Jelena koja nikad ne zna da kaže ne i ima apsolutno razumevanja za sve. Da nisi zao, da nisi zlobo, da ne želiš loše čoveku, eto. Pa da, ali ona sutra ako neko me kaže ne, ja ovo ne mogu, neko će možda smatrati lošom osobom zbog toga što ga je odbila. Prema tome, znaš, ja mislim da je dobar čovek jedan čitav dijapazon osobina koje imaš ili nemaš. Ja, moje viđenje možda dobrog čoveka i tvoje se dijametralno, možda se razlikuju. Neke osnovne moralno-etičke socijalne stvari mislim da treba da se podrazumevaju. Ali karakteri, tu dolazimo do karaktera. Neko ima, ja sam nekome jeziva osoba, iako me ne poznaje, jer ga činim nervoznim. Zato što moja energija... Da, ti imaš ubilačku energiju. Tako je. Tako je. Mislim, ja govorim u pozitivnom smislu. Meni njena energija jako prija. Isto, jako prija. Ali postoje ljudi koji... Zato što ona meni zrači pozitivom i dobrotom. Ja sam intuitivna, ja osjećam ljude i zato mi prijaš. Da, ja to razumijem kao i vi meni, da. Ali sam, da, ali evo, bila si ti prisutna koliko puta da ja toliko vibriram da se, znaš, ljudima oko mene nije lako. Ja to, recimo, to je promjena koju sam ja doživjela, moje iskustvo. Bila sam strašno u fazonu, šta pre ove oči, pre šta? A onda shvatim i onda sam ja promenila tu vrstu paradigme, znam te puško. Jer sam na sebi osjetila promenu. Osjetila sam da prvo ne treba da rasipam energiju nepotrebno na svakoga, zašto bi to svako imao od mene, a drugo, mnogim ljudima smeta moja energija. To što sam ja tebi pozitivna, što tebe motivišem, što se tebe činim radosnom, možda nekoga ne, možda je neko potpuno u fazonu ovo bi me sada zgromila ili me se plaši, pa je li tako? Ne, prolaze mi kroz glavu svi naši doživljaj. Evo, dajem ti, molim te. Ne, svi naši doživljaj, mi imamo toliko, mi smo puno i putovali zajedno, mi imamo toliko doživljaja da ja ne, kao što je rekla moja deca, zovu tetka, ali vozi ona mene za Banja Luku. Ljudi. Ja sam vozač, znači... Izvini, ti si iz Novog Sada, ti nisi vozač? Molim? Ti nisi žensko, mislim, ti si... Pa nisam, to je tačno. Ti si Schumacher, buldožer. Da. Znači, Vanessa, slušaj me, seče krivine. Znači, mene niko ne sluša. Izvini, slušamo. One Schumacher, seče krivine, ona vozi se... koči, cima, ja padam po onom prednjem se... I stižemo mi u... Opšte nije bilo tako, samo da... Tako je, molim. Znači, samo sam mala živa... Da ste mi smo stali u Bijeljini, ja ona rekla, stali nekde pred apoteka. U Bijeljini, mi dolazimo u Bijeljinu i ja kažem, prva apoteka, stani. Znači, kunemam se, je bilo ovako, ja izlazim iz kola, zelena. Ulazim tablete za povraćanje. Da. Ulazim u apoteku i kažem ovako apotekarki koja kaže, jao, to ste vi, dobar dan. Znači, to je bilo. A ja kažem ovako, vode. I ona kaže, stvarno, izgledate loše, mislim, malo ste bledo zeleni. Ja kažem, god se držam, ni u kolima. Tako da sam ja popila
Mislim, kako vozi? Sedite pa ćete vidjeti. Da, nas dve smo imale jedan, što kažemo, imamo istoriju. U stvari sa svakom od vas pomalo imam istoriju. Ove, zato i volim da zovem ljude takve, jer možemo da, mislim, možemo ko na kafi, kao da smo negde ono, i da pričamo. I to se ljudima zapravo i sviđa. Moje iskustvo životno je učinilo da prvo pustim ženu iz sebe, iako sam dosta dugo bila dečko. Jesi. I tada kada se to promenilo, isto su ljudi imali komentar, vidi ova, do juče imala kratku kosu, brate, šta sad ti tu meni prodaješ, kao ja što sam sad kao fina, vidi, ženstvena je. Nekako to mi nije mi jasan taj da si zarobljen toliko u svom pogledu na nekoga, da apsolutno ne želiš da shvatiš da se ti menjaš, samim tim menjaju se i svi oko tebe. Naravno. Čak i kad se ti menjaš, menja se tvoj pogled na druge ljude. Ja sam mnogo lakše, mnogo bolje sada prihvatam druge ljude. Iako mi je fitilj sve kraći, ali, ako, pa jeste, ali ako uđem sa nekim u komunikaciju, spremna sam na to da ga prihvatim. Naravno. I da razumem sve njegove probleme i sve njegove promene koje je doživeo i sva njegova iskustva, jer iskustvo nešto što nema svako. Ja sam zadovoljna svojim iskustvom i zadovoljna sam što sam imala život kakav sam imala, jer moje iskustvo takvo da sam sada mnogo bolja osoba, mnogo sam ja zadovoljnija sobom, ali očito nisu svi, zar ne? Pa nisu, zato što moramo raditi na sebi, moramo se menjati. Mislim, prirodno je, budala se ne menja. Mislim, moramo, mislim, prirodno je da... Naravno. Da se menja. Jer jednom ako glasaš za jednu stranku, moraš za nju da glasaš do kraja života. E, mislim, od tih, ono, kako bih rekla, najbanalnijih stvari... Poželjno je da se čovek menja, poželjno je da izađe iz zone komfora, onda i napreduješ u životu, onda ti Bog nagradi. Upravo to sam tela ja da kažem. Onda napreduješ. Meni je lično teško nekad da izađem iz zone komfora, ja samu sebe nateram. Sad ćeš potpuno da uradiš drugačije, jer će, ima da rizikuješ, jer će te Bog nagraditi i bit će još bolje. I to tako i bude. Teško je, ne kažem da je lako. Ali moram, mislim, prirodno je. Ja sam u najavi spomenula dečka koji će nam se malo kasnije uključiti da priča sa nama. Gledala sam njegov, slučajno mi izašao njegov neki live koji on postavio na Reels. On je, recimo, otkrio veru. Mnogi ljudi je ne otkriju nikad do kraja života, iako se krste i idu u crkvu 100 puta, ali zapravo nisu duboko verujući, nego samo poštuju neku vrstu tradicije ili neku vrstu etikecije. Ali da li vera možeš suštinski da promeni čoveka? Da li verujete? Ja verujem u to. Ja verujem, mislim. Ja baš verujem. Verujem ako se neko nađe svoj mir u veri, zašto da ne, ali ja generalno nisam taj tip. Nisi vernik sam, ali nisi religiozna. Ne. Da, okay, nisam nešto i čak mi je u nekom periodu krenulo i da smeta što se nameće, što je sad sve, jer ipak smo mi generacija negde koje smo zakačili, komunizam je ostalo. Baka mi je ceo život bila komunista, deka mi je bio komunista. Mislim, tako smo odrastali. Da, nisi odrastao. Ali mislim da vera nema mnogo veze sa tim. To sam ja sad. Ako ikad, ako veruješ u nešto što je iznad tebe, upravo to je vera u Boga. I ja sam imala jedan slučaj gde sam pokušala da nađem neki svoj mir u veri. Jeste mi bilo, na primjer, lepo kad odem, i ja volim da odem u crkvu, ali mi nije to da moram stalno da idem. Is. I nemam potrebu da idem stalno. U jednom trenutku kad sam imala jako, jako težak period, više mi je odgovaralo da pričam sa svojim starijim drugaricama koje su duhovno ispunjene i sa svojim... To je skroz u redu, da. To je i sa svojim... Jesam par puta otišla kod... Duhovnika. Ne kod duhovnika, nego psihijatra. Kod psihijatra. Da mi omogući, da mi pokaže put kako da prevaziđem težak period nekog svog života, ali nisam sad da i nemam ništa protiv što ljudi nalaze svoj mir u veri, ali nisam pobornik da to mora da bude jedini način i da se priča o tome i da se pravi od toga fama. Ne, to je za kod kuće. Ja kaži, jel? Da.
Pa složila bih se s njom. Ja sam htela da kažem da ja veru posmatram drugačije. Vernik sam, znači, deca su mi krštena, evo sad će i unučica da bude, ali ja nekako veru nosim u sebi i ja Boga nosim u sebi. Tako je. I za mene nije odlazak u crkvu i poklonjenje ikonama i svecima, kako bih rekla, vera, jedini način. Znači, vera je u meni. Znači, ja ne činim drugome zlo. Ja ne činim ništa od onoga što vera nalaže, to poštujem, ali ako nisam u miru sa sobom, onda, znaš, džabe vera, ako zavidim, ako sam, kakav post, o čemu pričamo. Znači, šta je s prvo lošim moraš mislima, biti... Koliko ljudi postaje, a imaju loše misli. Sve ono tako je, znači, nije pojenta, svi su po crkvama, ok, nemam ništa protiv, ali bitno je da loše ne mislimo. Ali mislim, zli. A upravo o tome se radi. Mora čovjek da napravi prvi korak. Nekome je lakše da napravi prvi korak u promjeni u svom životu tako što će da ode u neku instituciju. Neko psihijatra, psihologa, a neko veruje u crkvu, neko veruje u svog duhovnika koji će mu reći nemoj da piješ. Nemoj, i on će da izađe i opet će da pije i da kocka. Neće, zavisi, ima ljudi. Pa da, ima ljudi koji neće. Odvikavanje kod psihijatara i i opet piju. Tako je, pa nastave. Nekom pomogne, znači, ja mislim da je svaka promjena dobra, ako je naravno na bolje, jer svaka promjena izaziva napredak. Ma i pokušaj da se promjena, da napraviš taj prvi korak, drugi, treći je jako dobar. Slažem se i mislim da je važno ne osuđivati one koji su našli taj način da se promjene. Nikako. Naravno. Jer ako je on našao religiju da se promjeni i iz korena je njegov život postao bolji u svakom smislu te reči, zašto to ne bi bila religija? On nikoga ne ugrožava. On samo govori ljudima, ja sam u tome, meni je to pomoglo. Probaj. Neka neko, čovjek može i da proba, može da mu se to i ne dopadne, možda to nije njegov cup of tea, ali svakako život, jedan ispravan moralno-etički socijalno jel, je uvek život koji je zapravo po verskim kanonima. Slažem realno se. Realno je tako. Slažem se. Jer, mislim, u Bibliji piše ne ubij, ne kradi, ne mrzi, ne li tako? Poštuje oca i majku svoju. To je sve nešto što mi bi trebalo da radimo bez obzira na sve. To je neka prirodan poredak stvari. Ali smo se mnogo izmenili na gore. Mi se jesmo izmenili i ja stvarno negde imam sreću što, eto, dosta sam i nekako sam odrastala pored majke koja mi je stalno gurala da slušam Vladetu Jerotić, da Spase Vlajić, znači, i dosta toga me je naučila u životu, pa između ostalog kad je Vladeta Jerotić koji je rekao jeste vera koju treba živeti. Ali mislim da mnogi ne žive veru u smislu što je koriste u svrhe svoje, da ne kažem sad, svog hvalisanja. Svoje promocije. Ali svoje promocije. Sam je vernik, jer čovjek koji je verujući, on se ne hvalisa. Tako je, ali je sad takvih ljudi mnogo više nego u suštinski pravih vernika. Mnoge znam, znači mnoge znam koji nedeljom obavezno idu u crkvu, koje post, svaki post se posti, a mnogo su grešni. Greške su dozvoljene što se mene tiče. Pa, grešite, ali ima i ono, izvini, molim te, pogrešio. Naravno. I niko naravno. Nije savršen. Niko to je nije savršen. Kako ne postoji savršen. Ja sam skoro pa... Kad već pričamo o svemu tome, evo Mitar mi je na vezi i baš ćemo da pričamo sa njim o tome kako je on pronašao promjenu u sebi i zašto i koliko mu svakodnevno ljudi govore, znam te Puško kad si pištolj bila, znam šta si ti, ko si ti, nemoj ti meni tu da pričaš, ovde mi držiš tu taj live i objašnjavaš mi ko si, ja sam te gledao bre, ja sam te gledao na televizoru, znam ja bolje ko si ti nego ti, što znaš. Mitar Popović, inače model, izuzetno jedan lep, onako harizmatičan momak, učestvovao u jednom reality programu. Ja to nisam gledala i nemam pojma šta je tamo radio. Oni koji znaju i koji su to gledali verovatno znaju.
Ali je svakako iz celog tog svog stila života koji kaže sam da je bio jako promiskuitetan, potpuno izašao, trenutno preselio se u Dubrovnik, tamo se venčao jednom finom normalnom devojkom i živi jedan potpuno drugačiji život od onoga kakav je živeo. Zato bih volela da sa njim popričamo, da ga vidite i da vam on kaže kako je njegova promena počela i zašto se menjao. Mitre, si tu? Tu sam, gotovo se vidimo, se čujemo. Da. Pa ja gledam u kameru, ali kontam da si lepši od nas. Pošto si imala ovolike plave oči. Evo vidimo ga. Evo ga. Vidimo, vidi kakav je. Ali ja ću ovde da te gledam. Mitre, gledala sam tvoj live, rekla sam u najavi da si me, kao što sam i tebi rekla kad sam te zvala da dođeš u emisiju, ali ti ne menjaš svoje mesto prebivališta sada. Pa nisi mogao live da mu se uključiš, srećom imao vas okoćala. Hvala ti puno prvo što si pristao da o tome pričaš. Ti si me doslovno inspirisao na ovu temu, jer sam gledala jedan tvoj live, odnosno snimak neki tvog live-a, gde si objašnjavao koliko si se promenio u životu. Zašto si osetio potrebu da se menjaš i kada si osetio potrebu da se menjaš? Pomaže Bog, God su prva tebi i svima u studiju. Hvala ti što si me pozvala u emisiju. Pa znaš kako, to je sve nekako išlo spontano. Iskren da budem, Bog mi je bukvalno ceo život davao signale kojim putem trebam da idem, ali jednostavno ja sam ih malo kasnije tek protumačio onako kako treba. Jedan od velikih koraka u mom životu je bilo samo to preseljenje u Dubrovnik, tačnije kada sam se odselio iz Beograda, iz tog mesta gde sam vodio svakodnevne borbe sa demonima. I Sodome i Gomore, znači. Tako je. I onda tek kada sam otišao tamo i kada sam se smirio, tamo sam jednostavno pronašao svoj mir, tačnije ovde sada gde se nalazim, i onako u razgovorima sa samim sobom, nekim mojim istraživanjima, slušanjima duhovnih ljudi, jako kvalitetnih ljudi i inteligentnih na tu temu, sam jednostavno povezivao slagalicu, uklapao delove i shvatio koliko me zapravo Bog puta zvao na njegov put, ali ja sam ga onako odbijao misleći da idem pravim putem. Živao sam jedan jako turbulentan život, definitivno sam taj modeling, verovatno znaš i ti i svi koji su tu u studiju. Evo Tamara Paunović, tvoja koleginica je tu, ona isto zna kako izgleda vaš život. Mislim, kod muškaraca još daleko gori, to znamo svi iz iskustva. Manje vas ima pa se više tražite, više ste u ponudi, što bi rekli. Tako je, da. Tu su onako svakodnevna iskušenja kada si u tom poslu. I mislim nekako, znaš kako iskreno mislim, da čovjek ni ne može da spozna Boga ako ne upozna đavola onako temeljno i dobro, znaš, i onda tek kad upoznaš taj mrak onako u potpunosti, tek onda shvatiš zapravo šta je Bog i koliki je Bog i koliko je velik. Tako da, eto, to je to ukratko sad. Kaži mi, molim te, ti si počeo da snimaš live-ove upravo na tu temu koliko si promenio svoj život. I deliš to iskustvo sa ljudima koji te prate. Među njima ima i puno ljudi koji te znaju iz tog života, iz tog miljea, iz te, kako bih rekla, tvojih životnih, demonskih, kako bi, to si sam rekao, nisam ja. Da, apsolutno. Da, i onda ti, to sam čitala komentare gde ti lik napisao, aj brate, šta mi ti tu pričaš o veri i o Bogu, bio si u realitiju. Šta imaš da kažeš takvim ljudima? Jer nas četiri smo ovde upravo pričale o tome koliko se menjamo, kako vreme prolazi, menjaju nam od toga da se fizički menjamo, naše iskustva nas teraju da menjamo i svoje mišljenje i svoje navike i mislim čak i hranu koju volimo da jedemo, pa imamo i na to pravo. Hajde, molim te mi reci, šta bi rekao ljudima koji imaju takav komentar? Pa znaš kako, počeo bih sa tim da generalno mislim da svaki čovjek kada bi se malo dublje zagledao u sebe, shvatio bi zapravo koliko smo mi grešni i koliko nemamo prava da upiremo prstom u nekoga, i mislim jednostavno od svega toga što bi videli duboko u sebi kada bi smeli da zađemo u sebe, bi shvatili da postideli bi se jednostavno i nikada ne bi uperili prst ni u koga. To je za početak. A druga stvar je da sam jednostavno
Imao sam jako interesantne snove, jako interesantne situacije gde bukvalno sam dobio neke, koliko god sad to ovako zvučalo, možda nerealno i nadrealno, poruke gde bukvalno mi se javljao jedan glas i rekao mi je, primjera radi, ja sam imao problema sa kockom ranije u svom životu i sanjao sam jedan strašan san. Jesi uspio da se odvikneš od toga, molim te? Jesam. Znači, to je zavisnost koja se najteže leči od svih. Tako je, godinu i po dana, evo, inače, ja sam mislio da imam problem s kockom, te kada sam shvatio da imam problem sa demonom kocke, onda sam pronašao i rešenje kako ću da se borim protiv toga. I imao sam jedan strašan san pre nekih 4 meseca, kada sam bio u Osijeku na putu za Beograd, gde sam sanjao da mi je demon kocke ono raskomad oca, i sad užasan je san bio, toliko sam, nikada mi se u životu nije desilo da budem toliko uznemiren posle nekog sna, da sam bukvalno ustao, znači onako iz sna, prodrmao devojku, počeo da ju pričam onako uplašeno, taj san onako isprekidano, koliko sam bio uznemiren, nikad u životu toliki nemir nisam osetio, znači san je bio izrazito užasan i, i onda sam samo u jednom trenutku rekao, ok, smiri se, počni da se moliš. Počeo sam da se molim i u trenutku kako sam upadao u san, znači negde između jave i sna, sam samo čuo glas Mitre, tvoja, jedna od tvojih misija u budućnosti će biti da širiš ljudima svest o tome da koliko je kocka opasna i da ne trebaju da se kockaju. I kada sam to, kada sam čuo taj glas, bukvalno sam u trenutku se smirio u potpunosti i zaspao sa osmehom. Znači, ne mogu da vam opišem koja je to promjena bila mog, tog nekog unutrašnjeg stanja, da sam ja bukvalno iz stanja potpunog nemira uplovio u potpuni mir, samo čuši taj glas, ako me razume. Ja te razumem, zato što sam često čula od ljudi koji su imali iskustva vantelesna ili iskustvo sa paralizom sna, raznoraznim tim nekim čudesnim iskustvima, tako. Da im je najviše pomagala molitva, i to ono najosnovnije je Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog, i to je to, tako, nema dalje, tako. Nema ništa, bravo, ništa komplikovanije, bravo, od toga vam nije potrebno. Bravo, to je, kažu, tako. Ljudi kažu meditacija, ali to je jedna od najjačih, kako bih rekla, smirujućih reči, imaju mnogo veliku snagu. E sad, neko to ne, vidi, neko to za razliku od tebe ne može da oseti kada to izgovara. I to je takođe... Jasno mi. I to je takođe legitimno, možda ima nešto drugo što će reći, pa će mu biti lakše, ali mene zanima taj prelomni trenutak kada si shvatio da moraš nešto da promeniš na sebi. Šta ti se desilo konkretno da si shvatio da ja moram da menjam životne okolnosti u kojima sam? Jasno. Iskren da budem, dotako sam bio toliko, mislim, da me ne shvate pogrešno ljudi u studiji, nisam radio zapravo ništa toliko strašno. Dobro, za tebe je bilo dovoljno strašno. Da, tako je. Za mene je bilo dovoljno strašno jer sam upoznao vrlo dobro vladara tame i pod znacima navoda, mislim, sad možda se neki neće složiti sa mnom, bio sam u tim stanjima duboke depresije. Ja iskreno smatram da depresija nije ništa do stanje tog duhovnog nemira i jednostavno potpune, da kažemo, te neke zablokiranosti ka Bogu. Ono što hoću da ti kažem jeste da sam nekoliko puta bio, mislim, koliko god sad to onako surovo zvučalo, na ivici onoga najgore. To jeste cilj svakog demona, da nas navede na samoubistvo, pošto je to jedini neoprostivi greh. I bio sam na ivici nekoliko puta i onda bukvalno sa tih ivica onako legnem to večer da spavam u krevetu i samo mi neki glas kaže, nastavi dalje, guraj dalje, shvatit ćeš zašto se sve ovo događa. I poslušao sam taj glas i nastavio sam dalje i onda jednostavno u jednom periodu imao sam situaciju, evo i to ukratko da ispričam ako želite da čujete, 31. decembra 2022. godine, znači to je bila sad doček prošle nove godine, imao sam jednu jako interesantnu situaciju. Inače, jedan krstić ovde, evo ga, koji nosim, onako, ja mislim, već 3 godine sa sobom,
I to jutro sam se probudio sa strašnim bolom u levoj ruci. Pogledao sam u svoju levu ruku i shvatio da sam ja ne znam nijakoliko sati spavao na krstiću. Meni se krstić toliko jako urezao da sam bukvalno imao skoro otvorenu ranu. Znači, ne mogu vam opišem koliko se to jako urezalo. I ceo dan mi je bukvalno stajao na ruci. Znači, tačno 31. na 1. 2022. godine. I to mi je bio onako jedan i ovako fizički signal da trebam da se budim. Tada sam rekao sebi, ok, samo mi od sebe došlo, ok, danas si popušio zadnju cigaru, danas si popio zadnju čašu alkohola u svom životu, hvala Bogu već, znači koliko je prošlo ta 9 mjeseci, niti sam popušio cigaru, niti sam popio kapu alkohola, a bio sam i na svadbi. Ali, a bio sam i na svadbi. Dobro. Bio sam i na svadbi. Bio sam i na svadbi od jedne jako dobro. A na svadbama je sve dozvoljeno. Tako, logično. Tako je. Ok. Tako je. Jesi tako kockao? Da, ne kockaš više? Ne. Kockanja nema, već malo i duži vremenski period. Dobro. Tako da znači ti si sve navike u svom životu promenio. Apsolutno, da, sve su to neke stvari koje nas vuku na tu drugu stranu, možda ljudi ne shvataju to toliko tragično i nije kod svakog naravno toliko tragično, ali to su ti neki onako, jednostavno ja to shvatam kao nepoštovanje prema Bogu. Generalno svaki greh, kad malo dublje zađemo u postojanje svakog greha, znači svaki greh je zapravo naše samouništavanje. I mi kada prestane, mislim, evo kad pogledate, cigare uništavaju pluća, alkohol uništava jetru, bludničenje, možete dobijete neku polnu bolest, ne znam, ogovaranje, uništavanje duše, ogovaranje drugih ljudi. Tako da svaki greh bukvalno nosi neko samouništavanje u sebi. I onda sam jednostavno rekao, ja ne želim više to da radim, želim u potpunosti da se okrenem Bogu, slušam šta mi govori svakodnevno, sledim njegov put i mogu da vam kažem iskreno, znači nikad se nisam osjećao lepše i mirnije u svom životu, zaista sam pronašao neki svoj mir i mnogo se lepo osjećam trenutno. To je suština svake promene. Nadam se da će ti život biti mnogo lakši, mnogo bolje ako već nije, ali kažu da, ali kažu da biti duboko u veri nije baš tako lako, uvek iskušenje su ono što nas stalno izaziva. Jel te izaziva i dalje demon kocke ili si sa njim raskrstio? Znaš kako, vrlo interesantno pitanje, bravo što si to pitala, zato što si me postakla da kažem još jednu vrlo bitnu stvar. Neverovatno je kako čovjek sve dublje tone u veru, iskušenja postaju sve jača i jača. Meni se konkretno ne dešavaju, sa kockom sam završio, čak sam stvorio toliko averziju da prosto sam zamrzeo sve to onako iz dna duše, i kad vidim ove reklame, ja inače mnogo volim sport, onako iz te neke nemaštine kad sam bio klinac, iz te neke ljubavi prema sportu i novčane nemaštine sam ušao onako u to kolo potpuno naivno onako i lagano, i posle sam onako duboko zaglibio u tome, ne toliko duboko, ali dovoljno duboko da bi morao da sečem. I sada sam jednostavno stvorio tu neku averziju prema kocki i mnogo mi je drago zbog toga, a ono što želim da ti kažem je da kad čovjek kreće onako duboko, da to ne uveru, iskušenje postaju sve jača i jača. I sad meni konkretno ne može demon da me više buši, ajde tako da kažem, na tom planu, ali što je počelo da mi se dešava u posljednje vreme, čitajući Sveto pismo, recimo imao sam situaciju, čitam naglas Sveto pismo svako večer i devojci pred spavanje po jedno poglavlje, i bukvalno mi se dogodilo da kao nije ono klasično knedla u grlu, nego bukvalno kugla, da sam ja 15 minuta nisam mogao da izgovorim reč. To mi se nikad u životu nije dogodilo. To je bila jedna od situacija. Druga situacija su neke neverovatne migrene u tom periodu kada sam počeo da čitam Sveto pismo. Ja inače nikada, hvala Bogu, bavim se sportom dosta dugo, već 8 godina, I nikada nisam imao nekih tih, da kažemo, zdravstvenih problema. Ja ne mogu vam opišem koliko su to bile jake migrene, koliko su to bile strašne migrene i strašne misli koje su mi se motale po glavi, ali hvala Bogu, shvatio sam o čemu se tu radi i nisam se uplašio. Samo sam nastavio i sad, evo, trenutno je sve u redu, ali za neki 20 dana imam u planu da idem na Svetu Goru sa prijateljem. Čekamo samo da nam odobre vizu, išao bih tamo 10 dana,
tako da ko zna kako me iskušenja čekaju u budućnosti, ali spreman sam, naoružan sam. Želim ti puno sreće, hvala ti puno što si se javio, što si podelio svoje iskustvo sa nama i nastavi da radiš sve to što radiš, ako tome uživaš, pozdravi devojku, želim ti puno sreće, ljubim te, hvala ti puno što si bio sa nama. Hvala puno, hvala puno, sve najbolje. E sada, devojke, dobro, šta na kraju da kažemo kada vidimo da... A? Pa mislim, svako ima svoj put, svako ima način kako će respekt, se... Respekt, poštovanje veliko. Kažu da ljudi, kada ti se ništa ne dešava, kada ni malo ne patiš, nemaš nikakav problem, to je zato što djavolu to tako odgovara. Znači da nešto ne radiš kako treba. Mislim, ako ne patiš. Tako je, moraš malo da se mučiš, moraš malo da radiš na sebi, moraš stalno nešto da menjaš, moraš da se trudiš. Zato ja patim za svu... Zato je lepo za pišeš, sveteri, zato što patiš. Pa to, pa upravo. Najbolje, pa, najbolje pesme su tako da, ne, negde. Zato i kažem. Ja ću s tobom da se pozdravim. Gde ideš sada? Hvala ti puno. Galeriju Matice Srpske, znači žurim jako i zakasniću, izvinjavam se, ali kako tebe odbiti? Ja ti kažem. Kako tebe odbiti? Mene najteže, evo pitaj mog muža, ne možda me odbije. Nikad me nije odbio. Hvala ti još jednom što si došla. Pozdravit ćeš mi Rašu, poljubiti Lenu. Hoću. I vidimo se uskoro. Vidimo baba se na Babinama, tetka, moram doći detetu da, da donesem nešto i da je malo gdje, da izgrizim gužicu. Kad ćemo da gledamo... Ringišpil? Tako je. Ne znam, ali april, maj je predviđeno. Dobro. Dakle, sad ide montaža, postprodukcija, pa još jedna montaža. Gde će se emituje? Ne, i ni to, ne mogu dobro. Da kažem bez Gage Antonijevića. Knjiga nova kada izlazi, pored ove dečije koje dečija je izašla, a nova izlazi 12.12. pred novu godinu, eto, tako divno. Da poklon, dobrodošlo. Hvala ti puno, idemo na reklame, Jelena, da sada nas tri ostajemo do kraja. Hvala, ljubim vas sve. Ćao, bila. Evo i nas nazad, Jelena nas napustila, ode žena svojim putem, sad ste vas dve na vrućim stolicama. Ja sam sela, udobno stolicu. Ti lepo. Ali ja još ne, ovaj kanab inače služi za mučenje. Pa vidim, shvatili smo. Osim kad legneš u njega, onda shvatili nije smo, da. Ali pošto u našem studiju se ne leži, nego mora da se sedi i možda se okreneš prema ovom divnom svetlu, hvala kolege što nas pravite na lepe i savršene, onda vidiš, a vidi njene noge kolike su, može da ih pruži ovamo do... Ona još i može da dođe malo, ja visim skroz. Pa ja isto, gledaj sad ovo. Gledaj. Ja sam radila godinu dana ovde, gledaj. Pa vidi ovo. Ovo je manje visi od mojih, razumeš? Jer sam ja baš kratko onoga, kapiraš. Tako da razumemo se. Razumemo se, da. Druga tema ove emisije, nekako smo je već načela u prvoj, to je lepota. Kada pričamo o lepoti, najčešće prvo što nam padne na pamet jeste kako neko fizički izgleda. Ti si rekla jednu sjajnu stvar, tebi je tvoj muž najlepši, možda se drugima ne sviđa zato što ti se sviđa njegova duša. Jeste si ikad zaljubila u nečiju ličnost, a ne u nečiju, kako bi rekla, fiziku? Ja se uvek zaljubim u ličnost i u mozak. Stvarno? Da. Meni je bitna priča, komunikacija. Mhm. Energija. Dobro. A manje više, kako, nikad me nije privlačio na prvu, privlačilo kod muškarca fizički izgled. Naravno, to je super da dobro izgleda,